noćnom provodu, jel se to često dešava? Ne, ovo je iskreno jako retko. Ja se ne sjećam kad sam zadnji put izašla i eto, malo za svoju dušu. Imam i ja dušu. Reci mi gde Edo? Edo je u Pazaru, tamo je kuća s klincima, bio cijela Elje ovde i onako, mi se malo razdvojimo pa smo zajedno, više se poželimo. Jel kako se funkcioniše između vas dvoje? I pa lepo, znaš kako, mi se sad malo i medijski nešto ne eksponiramo, mislim jel nema nekih dešavanja specijalnih bitnih. Ja sam fokusirala na Jocu, počela škola, kupila sam i kuće, u stvari dobila sam i kuće, sad ko još jednu bebu da imam. I ovo mi onako, ne pamtim kad sam izašla, ono, bukvalno od letos, da, mislim, inače, generalno slabo izlazim, ali eto, ovo je večeras lep povod, pa malo sa dragim ljudima da se provedem. Tvoja koleginica Nastasija se razvodi. Jesu se čule? Jesu, mi smo u kontaktu, ja sam pre dve nedelje slavila Joci rođendan, bila je tu, znam sve, u toku sam, pa ja sam uvek, ako nešto ne funkcioniše, da se ljudi raziđu i trebaju da pričaju o tome, ja opet kažem, ni prva ni posljednja koja se razvela, ja sam se isto razvela i uvek sam za bolje dobar razvod nego loš brak. Jel misliš da modelsice nekako vuku neko prokletstvo da se svaka razvede? Pa znaš kako, mislim da sve lepe žene na kraju budu same. Ostanu same ili očigledno ti partneri ne mogu da ih isprate. Ja kažem, danas opet to ide da i žene se bore za neka svoja prava i stvarno ih je teško ispratiti. Nekako se ravno s muškarcima u tim nekim poslovima pokušavaju da, to jest žele da budu nezavisne i nekako... Kad ono kažu, najlepše je kad imaš svoj dinar, nikome ne polažeš račune, ne pravdaš se, a nekad je prebila ono žena je bila za kuću, za decu, muškarac, sve i onda gde će ona sa svom tom decom, stvarno je problem. Znaš, i to kad kažu što je ostalo u braku, ljudi ne razumeju koliko god te pare da su proklete, to dete traži, ono ne zna da li ima, da li nema, a ti si dužan da mu priuštiš i da mu obezbediš lepo detinjstvo. Reci mi, gde si ti sad u svemu ovome? Čime se baviš? Gde si nestala? Ja sam se malo... Pa znaš kako, mislila sam da nema potrebe da se nešto pojavljujem bez preteranih neke prilike. Iskreno i povukla sam se školska godina, malo sam se posvetila o svom nekom privatnom životu, detetu. Eto, zdobila sam i tog psa, sada kao još jedno dete. I nekako našli smo neku oazu svog mira, uživamo tako nam je lepo, na relaciji smo Beograd-Pazar. To nam je za sad onako okej. Znači, ko kaže, oni niko ne veruje kad se mi raziđemo, jeste zajedno, niste zajedno i da se posjećamo, to je kod nas dan, dva, niko mi više ne veruje. Kaže, vi niste kao zajedno, ja kažem, da, mi ne, kao vi ćete se pomiriti i tako to u krug vrtimo. Pa, dosta si vezao i taj reality i svašta nešto i to pre tog realitya. Tako da smo, eto, što kažem, povezani smo, ovako kao creva smo povezani i za sad meni je ovako prija i lepo mi je, tako da, eto. Jel pričate sad nekad o realitiju? I pa gledamo reality i tako smemo i gledam, znaš kad kažu kao ja, nema ova da komentariše, ja sam radila sve i svašta i javno sam to neko što napolju petlje i muljaju, ali nekad ne treba da budeš iskren, bolje kad lažeš, bolje prođeš. I eto ti neki ljudi koji su me osuđivali i prošla sezona i ona tamo i sad ova, desi se te stvari, ja kažem, ja uvek gledam svoje dvorište, ne gledam tuđa, jer svugde problema ima, da će ih stići pre ili kasnije, da problemi se dese, tako da ja nikom ne morališem, niti bih moralisala, tako da ne volim ni oni što su moralisali, a evo šta im se posle dešava. Kako komentarišeš ljubavni četvorougao? Pa, kako komentarišem, znaš, mislim, meni se ništa mi se to ne sviđa, iskreno. I ja sad, kad nekako sam prošla taj reality, sve to, kao da mi u stvari trebalo to neko ludovanje i sve to da me prođe, da sam sad nekako sve to iza mene, i nekako kao da sam ja sad neka ponovo nova ja, koja nema veze sa svim onim stvarima, ne sviđa mi se. Mislim da, što se tiče braka Dalile i Dejana, trebala je da se razvede, da se razvije, da ostane sama, to bi mogla da gura do kraja realitija. A ovo ostalo sve, tu je konstantno prisutan neki strah od ostavljanja, devojke se plaše da ih ostaje muškarci, mislim, pa nije jedini na ovom svetu i to mi nikako nije jasno. Ja kažem, opet je lakše, tamo se vežeš
imaš nekoga, zajedno ste, mnogo je lakše napolju kad se raziđeš, razvojite se pa se ni ne gledate, tako da u principu šta će tu biti, to, dve žene na jednom muškarcu, mislim da je napolju spoljno u svetu tri žene na muškarca, a da je tolika nestašica muškaraca, to stvarno ne mogu da verujem. Kako komentarišeš to Majino ponašanje vas dvesti i drugarice, sad prema Filipu Caru? Pa, znaš kako, ja sam rekao, to je neka njena nemoć, ne znam zašto nije nekako da ima malo više samopouzdanja, mislim da nema potrebe s tim, ako će neko da te ostavi, poželiš mu srećan put i nema potrebe nikog držati na silu, ništa gore nego kad na silu radiš neke stvari, ako se volite, ljubav će opstati, ako se ne volite, treba pustiti drugu stranu, ako je voliš, ona tebe recimo ne voli, pusti tog nekog da bude srećan ako već pored tebe nije. Ja, reci mi, da li si spremna za neku novu bebu? Pa vidi, sad sam dobila kuče, to je ženkica, pa kao da imam ćerku. Ja sam uvek raspoložena i volela bi da je Jovan, mislim, žao mi, on već ima 7 godina, već je i za ubuduće velika razlika, ali ako se desi, mislim, zašto da ne, ja decu volim ja bi volila da imam troje dece, a eto imam jedno i nikako da se kao nešto desi. Tako da, ono, otom potom, hvala. Jel bi ušla u reality opet? To sam rekla i to su mi baš pitali, da sam slobodna devojka, da, ušla bi, jer lako način do lepe zarade novca, sutra sebi možeš nešto da priuštiš, opet prija malo i ta popularnost, da se ne lažemo, da se nešto vrti oko tebe, tako da sam devojka, da, bih zezala, bih se, tako bih radila to šta mi se radi, jer slobodnim devojkama je mnogo lakše nego devojkama koje, to je ženama koje imaju decu i tako to, tako da sam devojka, zašto da ne?